Postoji nekoliko vrsta paprikaša, pileći, riblji, svinjski, goveđi itd. A mi danas pravimo junići paprikaš. Odličan domaći recept za vrlo ukusan junići paprikaš koji će vam se sigurno svidjeti. Dobrodošli na kanal Dobri recepti. Ako to još niste uradili, zamolit ću vas da zapratite kanal. Hvala vam puno. I krećemo lagano sa pripremanjem namirnica za ovaj ukusni paprikaš. Za početak iseckajte crni luk koji ćemo na početku dinstati na ulju. Crnog luka nikad nije mnogo u bilo kojem kuvanom jelu, on daje jelu lepu gustinu. Dok pripremimo luk za dinstanje, zamolit ću da zapratite kanal Dobri recepti. Potpuno je besplatno, a meni će puno značiti kao podrška za sve ovo što radim. Hvala vam puno. Sada sipajte ulje u veću šerpu i zagrijte ga na ringli. Kada se ulje zagrijalo, sipajte u šerpu crni luk koji ste naseckali malo pre. Ostavite da se luk dinsta nekih 6-7 minuta, odnosno dok ne dobije lepo brankasto zlatnu boju. Za to vreme pripremamo ostale namirnice. Iseckajte šargarepu na tanke kolotiće. Sklonite iseckanu šargarepu u činiju sa strane i sada iseckajte papriku na sitne komadiće. Stavite iseckanu papriku u činiju sa šargarepom i sada iseckajte juneće meso na male kockice. Sada u luk koji ste dinstali dodajte iseckanu šargarepu i iseckanu papriku. Nakon toga dodajte juniće meso, dodajte soli i sipajte jednu šolju vode. I sve to ostavite da se krčka nekih 30 minuta na laganoj vatri, uz redovno mešanje i eventualno dodavanje vode ako je isparilo. Dok se paprika škrčka, iseckaćemo krompir na kriške. Gledajte da veličina kriške krompira bude približno jednako isečena kako bi se sav krompir podjednako skuvao. Na kraju ostaje još paradajz da se isecka i pripremi za kuvanje. Iseckajte ga na sitne kockice.
Nakon pola sata krčkanja paprikaša dodajemo preostale namirnice. Sipajte mlevenu slatku alevu papriku, isuckani paradajz, nakon toga seckani peršun, biber i na kraju isečeni krompir na kriške. Sada dodajte još otprilike litru vode i ostavite da se kuva na laganoj vatri još nekih 45 minuta. Ako je potrebno, dolivajte pomalo vode kad ispari. Potrebno je da uvek imate istu količinu vode kao sada kada ste dolili litar vode. U toku kuvanja probajte paprikaš. Ako vam se čini da je potrebno, vi dodajte još malo soli ili bibera. Sve je stvar ukusa. A sada da vidimo šta nam je sve potrebno da skuvamo ovako lep i ukusan junići guloš. 250 grama junićeg mesa, pola kafene kašičice seckanog peršuna, malo bibera po ukusu, jedna šargarepa, oko 800 grama krompira, jedan paradajz, jedna crvena paprika, 4 kafene kašičice slatke aleve paprike, 1 decilitar ulja, i 4 srednje glavice crnog luka. Zahvaljujem se na pažnji, nadam se da ćete uživati u ovom junećem paprikašu. Napišite u komentaru da li vam se dopao recept i da li ste ga pravili. Nadam se da ste zapratili kanal. Do narednog recepta, puno pozdrava i čuvajte se.